Gradonačelnik Zrenjanina sa svojim saradnicima i načelnicima odeljenja iz gradske uprave grada Zrenjanina nastavili su obilazak naseljenih mesta na teritoriji grada. Oni su posetili naseljeno mesto Botoš, gde su imali sastanak sa predstavnicima mesne zajednice. Predstavljene su potrebe i problemi koji se mogu rešiti. Kao i u svim urbanim sredinama, Botoš je nekad bio selo koje se isključivo bavilo stočarstvom i poljoprivredom, međutim, usled svih ovih dešavanja sve više imamo zaposleni ljudi koji su dosta kratko u selu, dosta provode u putu, treba putna mreža koja je do sela i po selu je u katastrofalnom stanju. Malo pre sam gradonačelniku saopštio da je to turska kaldrma, ali da nije još od Turaka, nego je postavljena 80. godina i dotrajala je. Treba da se rekonstruiše kao i asfaltni put do sela. To je prvo i osnovno. Sve drugo je u drugi plan, mada drugo. Pijaća voda. Velika potreba za čistom pijaćom vodom, što bi nam rešila ta eko česma koja je u izgradnji i nadamo se da će biti u funkciji do nove godine. Ajde, da budemo kao pravi političari da delimo obećanja. Ostalo donekle funkcioniše, znači javna rasveta, škola, ambulanta, to su sve delatnosti koje za sad funkcionišu, imamo gerenta domaćice i to nam za sad dobro ide, sad za dalje ćemo vidjeti. Grad Zrenjanin ulaže značajna sredstva za funkcionisanje mesnih zajednica. Dosta sredstava mi izdvajamo za funkcionisanje seoskih mesnih zajednica i preko 120 miliona je opredeljeno za budžet za ovu godinu. Verovatno ćemo neko povećanje imati sledeće godine, znači to su sredstva bez investicija u samim selima, tako da to nije malo, to sredstva za samo funkcionisanje mesnih zajednica koje nemaju samodoprinosa i oni koji imaju. Naravno da hoću da se informišem pre svega od ljudi iz mesne zajednice šta su problemi, šta smo uradili, šta treba da se uradi, šta je prioritet za 2020. godinu. Sklapamo budžet koji ćemo usvojiti vrlo brzo, tako da hoću da imamo dobro planiranje i da dosta stvari uradimo u našim selima. Da možemo brzo da rešimo neke stvari i danas smo neke rešili. Ja sam ovde došao i sa mojim načelnicima koji će i u toku dana neke probleme rešiti, a neke sledeće nedelje, sledećeg meseca, tako da mislim da to treba tako i da se radi. Nastavlja se obilazak naseljenih mesta kako bi se rešili problemi i potrebe ljudi koji žive u njima.